Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i u još jedan novi video. Ovo je zapravo prvi video u novoj 2022. godini, tako da hoću samo da vam poželim srećnu novu godinu, srećne praznike i zaista sve najlepše, a pre svega mir. U ovom videu ću vam pokazati najboljih, odnosno top 10 najboljih proizvoda iz 2021. godine. Biće to miks šminke i kozmetike i zaista sam želela da se ograničim, da ne preteram sa količinom proizvoda i da vam pokažem ono bez čega zaista nisam mogla da živim, uslovno rečeno. Takođe, na kraju ovog videa vas očekuje i poklon, tako da definitivno ostanite sa mnom do kraja videa. Parfem koji mi je definitivno obeležio prošlu godinu jeste parfem iz Oriflame-a. Zove se Swedish Experience Blazing Warmth i to ima 75 ml. Malo se presijava bočica zbog ring lighta, ali mislim da možete lepo da ga vidite. On otprilike košta 2500 dinara. Naravno, cena varira od kataloga do kataloga, ali s obzirom na trajnost, s obzirom na predivan miris i na veću količinu parfema, zaista smatram da se itekako isplati. Ako ste probali ovaj parfem, pišite mi šta vi mislite o njemu. Zatim, pena za samopotamnjivanje, nisam mogla da je ne spomenem, jeste da je nisam sad koristila poslednjih nekoliko meseci, ali evo, mogla bih baš ovih dana malo da imam ten sad oko nove godine, zašto da ne, stvarno nisam stizala u poslednje vreme ovo da koristim, ali je zaista fenomenalna stvar. Sunkist pena i to ova dark varijanta, dakle samo sam ovu varijantu probala. Naravno ima pumpicu, promućka se, nanese se na rukavicu koju takođe kupite, onako kao plišana rukavica u suštini. Time to utrljate u kožu, važno je da pazite da se ne kvasite narednih makar nekoliko sati kako bi ona mogla da deluje, kako ne biste imali fleke. Takođe, važno je obući posle nanošenja nešto šire, nešto što vas neće jako stegnuti negde i napraviti fleku. Ja zaista sa flekama nisam imala problema, osim ovde negde, dakle i sa jedne i sa druge strane ovde. Bukvalno imam dve ovako flekice svaki put. Ja to ne mogu da skinem ni peelingom, ničim, kao da mi je koža prosto drugačije boje na tom mestu. Međutim, to nije nešto preterano vidljivo, pogotovo što je i na takvom mestu, tako da nisam imala zaista problema. Kada se skidala, skidala se zaista vrlo ravnomerno. E sad, ona, dok vam je na koži, zaista ima onaj miris proizvoda za samopotamnjivanje, ali kada isperete, on nestaje. Tako da, što se toga tiče, sve ok. Nekad sam je i nanosila pred spavanje, dakle, i puštala je da deluje preko noći. Zaista dobijem nekoliko nijansi tamniji ten koji deluje zaista prirodno, kao da sam se sad vratila sa mora, sa plaže. Ni malo nije napadno, tako da definitivno od mene preporuka. 2022. godina je, batalite solariume. Nema potrebe da se ide u solarium kad možete zdrav ten postići kod kuće. I lep ten, naravno. Da li da nastavim sa šminkom ili kozmetikom? Hajde sa šminkom. Primer o kojem vam govorim više od godinu dana, pošto sam negde baš oko nove godine, čini mi se, i dobila prvi put paket sa ovim proizvodom, jeste Nuxe 5-u-1 Multi Perfection Smoothing Primer. Za sve tipove kože 30 ml ima. Jedan sam nedavno potrošila, ovo mi je novi. Najlepši, najdivniji primer na svetu. Jako lepo zagladi kožu, a ne zapušava mi pore. Ulepša kožu. Takođe, oni navode da može da se koristi i bez druge šminke. Dakle, nanesete samo njega na lice i on onako prosto blurujete neke delove, pore i slično. Tako da, ogromna preporuka, zaista preporuka ko kuća. Jeste skuplji proizvod, ali s obzirom na to da ovo verovatno nije nešto što ćete baš svakog dana nanositi, može dugo i da vam traje. Meni je trajao skoro godinu dana, ali dobro, ja se ne šminkam često. Ali svakako fenomenalan, zaista fenomenalan. Osim što ima taj moment zaglađivanja, on zaista lepo i hidrira kožu i puder predivno naleže na njega. Kad smo kod pudera, puder koji mi se zaista mnogo dopao prošle godine jeste Catrice True Skin. Moja nijansa je 004 Neutral Porcelain, 30 ml ima, dakle u staklenoj je bočici, ima pumpicu, moje sad prljav, pošto redovno kad se šminkam ovo se desi, ali dobro, nije strašno, očistit ću.
Uglavnom, zaista sjajan puder koji odlično pokriva, koji je negde možda malo više na subljoj strani, u smislu da jeste malo više matniji, ono sjajan i prirodan puder, tako da ga ja vrlo često mešam sa Bourjois Healthy Mix puderom, tako dobijam negde svoj savršeni miks. Međutim, mogu da ga nosim i samostalno. Hvataće se malkice za suve delove ako imate neke, recimo, da kažem, ožiljke, u smislu onako perutave kože od nekih nepravilnosti, slično kao i svaki hoće da uhvatit će se, ali zaista nije preterano suv i meni je savršen za specijalne prilike. Ovo nije puder koji bih ja nosila na svakodnevnom nivou, dakle ja se svakako ne šminkam svaki dan, ali da se šminkam, ovo nije puder koji bih nosila, prosto mislim da je na malkice težoj strani, prije bih nešto laganije izabrala za svaki dan, ali kažem, za slikanje, fotografije, snimanje, neke događaje, zaista sjajan, a košta nekih 1000 dinara možda, ne sjećam se tačno. Zatim eyeliner, za koji sam prvo mislila da ga neću ni isprobati. Ja sam ga kupila pred prošlu novu godinu u setu i kad sam videla o čemu se radi, pomislila sam, o bože, ne znam da radim sa ovakvim eyelinerima, nisam nikad ni pokušala, kao verovatno ću ovo proslediti. Međutim, neki đavo mi nije dao mira i ja odlučim da ga isprobam. Radi se o Anastasia Beverly Hills eyelineru. On izgleda ovako, dakle to je ovaj eyeliner sa četkicom u stvari. I kažem, evo, do ovoga ja nikad nisam probala taj tip eyelinera. Ja sam uglavnom koristila one u flomasteru, dakle kao u olovci, ili gel eyelinere i s tim sam znala da radim i kao to mi je negde zona komfora. Međutim, nakon što sam ovo isprobala, shvatila sam da zaista nije teško, da vrlo često bude i lakše, zato što je tečniji i možete lepo, precizno da izvučete. Često mi se sa eyelinerima u flomasteru dešava da ne mogu onako u jednom cugu da izvučem celu liniju, nego moram da docrtavam i onda prosto gubim vreme. Ovaj je apsolutno savršen. Ne znam koliko tačno košta, jer kažem, ja sam ga kupila u setu, sigurno je 2-3 hiljade dinara, ali s obzirom na to da evo meni traje godinu dana bez problema, definitivno preporučujem. Zatim, proizvod koji možda volim najviše na svetu. Zaista ne pamtim kad sam neko rumenilo ovoliko trošila i ovoliko izdubila. Ovo je u stvari Zoeva Coco Blend Duo. Dakle, unutra imamo, oni kažu, dva hajlajtera, međutim imamo hajlajter i rumenilo. I pogledajte vi koliko sam ja to potrošila. To je nijansa Mastery of Chocolate, a ova druga nijansa, što je baš kao hajlajter, je nijansa The Dessert. Ovo sam platila nepune 2000 dinara i ovo je negde najbolja investicija. Kad god sam se tokom prošle godine šminkala, u 99% slučajeva sam nosila ovo rumenilo. Predivno, jeste sjajno, tako da u početku sam se malo brinula kako će izgledati, da li će izraziti pore, teksturu kože i slično, međutim, toliko je lijepo. Također, ovo možete koristiti i kao toper rumenilo, dakle da prvo nanesete neko mat, pa čisto malo da dodate ovog sjackavog, ali ovo je toliko divno i ovo zaista od srca mogu da vam preporučim. I htjela sam da kupim još neke Zoeva proizvode, međutim posljednji put kad sam bila u Sephori gledala sam nešto drugo i uopće nisam primetila nigde Zoevu. Ne znam da li ih još uvek drže, stvarno nisam 100% sigurna, ali ovo je nešto što vam zaista treba u životu. Također, highlighter je predivan i mislim da će odgovarati većini devojaka sa nekog našeg tog područja, dakle sa Balkana, misleći naravno na ton kože. Onako je šampanjac nijanse. I još 4 proizvoda, prilično brzo smo prošli kroz sve ovo. Hajde da vam pokažem 2 proizvoda koja sam izdvojila, a koja su na temu kose. Balain šampon za dubinsko pranje kose sam otkrila prošle godine i zaista mi je sjajan. Ovaj sam sad izvukla iz potrošenih proizvoda, vidite na šta liči. Moram da dokupim novi, 250 ml ima i košta neki 250 dinara. Stvarno je vrlo povoljan proizvod, često je i rasprodat, dakle to negde može da vam pokaže koliko je kvalitetan. Ja ga ne koristim za svako pranje, mada otkako su ga nešto malo izmijenili, piše na bočici da može da se koristi prilikom svakog pranja, ali ja zaista nemam potrebe za tim i nekako mislim da bi mi previše isušio kosu. Ali svaki drugi, treći put, zašto da ne?
pogotovo kad imam naslage suvog šampuna u kosi, ovo je nešto fenomenalno. Ima u sebi keratin i ima mentol, tako da hladi glavu dok ga koristite, tako da i leti posebno pogodan. Mislim da zaista može odgovarati različitim tipovima kose, pogotovo, kažem, ukoliko nanosite mnogo proizvoda, recimo za stilizovanje ili suvi šampon kao ja ili nešto tog tipa, ovo stvarno može biti saveznik za čistu kosu. Drugi proizvod jeste Oriflame-ovo Eleo ulje. Evo kako izgleda. Ovo mi je sad napola. Kupila sam novo, samo moment. Dakle, kupila sam novo. Promijenili su mu pakovanje, pa ću vam pokazati prosto kako sad izgleda. Sad ima ovako, dakle, isto tag je tamno plavo, ali je staklena bočica. Ova do sada je bila plastična. 50 ml ima i ja sam ga nedavno ugrabila za svega 600 dinara. Uglavnom, kad je na sniženju bude 1000 i kupovala sam ga i za 1000, dakle, ovo mi je stvarno fenomenalan proizvod. Oni ovo nazivaju noćni eliksir i kažu da može da se koristi na suvoj ili mokroj kosi, recimo pred spavanje. Ovo je proizvod koji se naravno ne ispira, nego je leave-in, dakle, proizvod koji ćete naneti posle pranja kose. Međutim, ja ga ne koristim pred spavanje. Mislim, koristim nekad kada operem kosu pred spavanje, ali ja ga koristim prosto kao klasično ulje za krajeve kose. Dakle, proizvod na bazi silikona koji će lepo onako zatvoriti, zagladiti krajeve. Mama ga obožava, ja ga obožavam i sad kažem kad smo izletela mi je ta neka ponuda Oriflame pred novu godinu, imali su ogromne popuste neke i mogli smo da poručimo za 600 dinara to ulje, mi smo poručile odmah 3 komada, uzela sam ja jedno i mama 2. Moram da kažem da mi se malo brže troši zato što je jako onako tečno, ali da vredi, apsolutno da, definitivno ogromna preporuka ako tražite proizvod tog tipa. Nemojte da ga kupujete sad u januaru, pošto nije na sniženju, košta 1400 dinara, to je stvarno besmisleno. Sačekajte mjesec, dva, bit će sigurno na popustu i onda ga ulovite, probajte i zahvalite mi se kasnije. Kada je nega lica u pitanju, izdvojit ću vam jedan serum i jedan koncentrat. Koncentrat za lice koji mi se zaista sjajno pokazao jeste ovaj Nuxov. Za sve tipove kože je, čini mi se da je sa vitaminom C i kažu da u stvari koža je poslije njega jedra, sveža i da uklanja znakove umora. Ja sad prevodim, čitam na engleskom pa prevodim. Nanosi se nakon umivanja, a pre kreme, dakle na lice. Meni je ovo divno. Stvarno, brzo se upija, lepo hidrira kožu, zaista koža blista posle ovoga i definitivno preporučujem. Nemam što mnogo više da vam kažem na ovu temu, prosto to su neki efekti koje sam ja primetila i meni se ovaj proizvod jako dopada. Koristila sam i proizvode i druge proizvode iz ove kolekcije, međutim ovaj mi se onako baš izdvojio kao nešto apsolutno vredno pažnje. I posljednji proizvod nemam kod sebe, pošto sam ga potrošila još prije nekoliko mjeseci i bacila ambalažu, a poslije ga nisam dokupila, ali sam stavila ovaj Vichy Mineral 89 ovdje među favorite da bi me podsjetio da spomenem i taj proizvod. A radi se o Vichy Mineral 89 Probiotic Fractions serumu, dakle sličan je ovom serumu iz iste kolekcije, samo što je dakle sa probioticima. Predivan je bio. Bio je malo lepljiviji od recimo ovog. Ja mnogo volim i ovaj klasičan Mineral 89. To mi je bukvalno kao čaša vode za kožu. Međutim, on mi se još malo više dopao zato što je imao i te neke umirujuće sastojke i apsolutno je bio predivan. Ja kažem, linkovaću ispod pa pogledajte, pošto ne znam da li ću uspjeti da ubacim neku sliku. Prosto da biste znali o čemu se radi, ali zaista sjajan proizvod koji se dakle također koristi nakon umivanja pre kreme. Nešto što mi je zaista obeležilo ovu godinu jeste taj proizvod upravo. I baš sam i na Instagramu snimila Reels sa tim proizvodom koliko mi se dopao, pa eto i to vam negde govori. I to bi bilo sve, to je svih 10 proizvoda koje sam izdvojila da vam pokažem u današnjem videu. To su moji ultimativni favoriti za 2021. Volila bih da mi pišete u komentarima koje su se to 2-3 proizvoda vama izdvojila. Nebitno da li je šminka, nega, kose, nega, kože, lica, sve jedno. Dakle, dajte neke preporuke šta da probam, šta je valjalo. I stigli smo i do dela sa poklonima. Htela sam malo da vas obradujem i na YouTube-u. Na Instagramu sam nekoliko puta u toku decembra imala neka nagrađivanja, međutim na YouTube-u nisam, tako da spremila sam vam sada dva onako lepa paketića.
Ovo nagrađivanje će trajati do 7. januara, to jest do Božića. 8. ću u opisu videa proglasiti dobitnice. Ono što treba da uradite da biste se prijavili jeste da mi napišete da li želite da osvojite knjigu, pošto je u ovom paketiću knjiga, ili želite kozmetiku. Ovdje je dakle unutra nekoliko kozmetičkih proizvoda. Dakle, napišite mi u komentaru da li se prijavljate za knjigu ili za kozmetiku i napišite mi dva ili tri svoja neka favorita iz 2021. Kao i do sada, ovo nagrađivanje važi za Srbiju i rekla sam vam do kada traje i kada ću proglasiti dobitnice, tako da pratite 8. januara šta se dešava u opisu ovog videa. Hvala vam na gledanju, lajkujte ovaj video ukoliko vam se dopada, učestvujte u nagrađivanju, eto, drago mi je što ću uspjeti da obradujem neke od vas i vidimo se već za nekoliko dana sa potrošnim proizvodima. Ćao!